Ljudi, ja sam Miloš i danas ćemo snimati klip. Dugo nije bilo klipova, znam, sve će se govoriti. Miloše! Ne. Stanite na trenutak. I vraćamo se. Žao me više ljudi. Škola. Uskoro ću napraviti svoj gamerski kanal. To bude super. I to. Mogli bi malo igricu da igramo, a? Šta mislite? Ajde, vidjet ćemo. Sad možda snimimo neku igricu na telefonu, vidite. Tu sam, ljudi, ne brinite se. I mama mi je zvala za zupu, ali sad ću jesti. I to. I da, ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Vidimo se ponovno sljedećem. Ćao.